Pre nego što vam predstavimo večerašnjeg gosta, znate šta vam je činiti. Telefone u ruke i pridružite se live premijeri na YouTube kanalu Hype TV-a, gde ćemo zajedno komentarisati ovu emisiju. A moći ćete da četujete i sa nama dvema lično. Pa da počnemo. Za sebe kažem da je umetnik, reper, glumac. Prepoznatljiv po svojim tetovažama. Njegovi hitovi grme po noćnim klubovima i splavovima, a imao je čast da bude i deo mega popularnog projekta Južni vetar. Dolazili su devojke iz drugih država, išle u Mirjevo, jurile me, pokušavale saznati gde ja živim, spavale bukvalno po motelima, klupama. Dobro, šta, ja dođu do tebe i? I ne dođu do mene. Devojka, zove te samo minut sa njom u WC, molim te. Dečko iz kraja, koji je preko noći postao jedan od najtraženijih izvođača u regionu. Jure ga kolege za duet, jure ga devojke za broj, a neretko ga juri i policija. Kad sam bio najveći uličar, bukvalno moji drugari nisu verovali, dolaze kod mene kao, brate, moguće, čije su ovo knjige, kao, brate, ne, ja ono pun gaz. Njegov život je prožet skandalima, misterijom, jedini je muškarac sa javne scene koji je šokirao svoje fanove kada se pojavio na sajtu za odrasle. A onda se dogodila tragedija. Koliko ti je falila očinska figura? Sino je, koliko ja znam, na radu. Kako si saznao? Brat mi javi. Da. Koliko je njegova slika u javnosti lažna? I ko se krije iza opasnih tetovaža i hladnog pogleda? Zato sam i ovako smiren sad. Bukvalno. Daj, svako ti čast. Da, pa sad će da kaže ove što gledaju na YouTube kao da, znamo mi zašto ti smiren. Znači, nikad nisi koristio na p***ke. Ne kažem da nisam. Ja nisam od ovih foliranata koji idu po emisijama. Pesme su kriminal gazda, a ovamo sam kao... Kažu da je njega nemoguće ugostiti. A već svi znate, kada nama kažu da je nešto nemoguće, mi čujemo 3-4 sad. Jer male stvarno grme. Sa nama večeras u studiju, Marko Milivojev Mili. Ostanite uz nas. Dobroveče, poštovani gledalci, i iz našeg studija. Večerašnji gost je, pa da kažemo, iznenađenje. Kako za našu publiku, tako da i sigurno sam i za naše kolege, zato što njega nema nigde. Dobroveče, Mili. Dobroveče. Hoćemo da grmimo večeras. Grmimo uvek, tu nema šta. Grmimo uvek. A, znaš šta, moramo da ti kažemo da naši gledalci ne samo da te traže, nama telefoni sijaju. Izovite ga, izovite ga, izovite ga. Gde si nestao? Pa, malo sam pobegao da pronađem svoj mir. Ja volim da odem kad je najluđi i kad je onako najžešće. Tako da, mislim, imao sam i neke privatne probleme, pa sam se posvetio tome da rešim sve to. I sada sam eto opet nazad u poslu i kod vas. E, pa dobrodošao. Sedmi sile, da ja bolje vas našao. Dobrodošao i hvala ti na tome što si izdvojio vreme da budeš ekskluzivno kod nas, kao veliki povratak. Ako možemo tako da nazovemo, jer je... Da, naravno, povratak. Mislim, veliki povratak. Koliko god da ti nestaneš sa scene, tebi ima svuda. Upravo tako, ja mislim da je to i moja moć i da je to kada si prava zvezda i kada si pravi umetnik, ne moraš da si stalno tu, znaju ljudi da sam tu. I ja, iako nisam radio i toliko muziku, nisam se pojavljivo, opet sam izbacivao po nešto i... Ma ne samo to, nego čoveče, imate svuda gde god prođeš, čuje se tvoja muzika. I to da, da. Neke moje pesme, ja mislim da nikada neće proći, vanvremenske su. Tako je, baš tako. Evo, to i jeste fora da se napravi nešto vanvremensko. Je lako ove sada prođe očas? Upravo tako. Svi ono za 5 minuta, ja baš zato pravim neki drugi fazon. Evo, skoro sam napravio baladu koja je prošla nikad bolje. Niko nije izbacio baladu, ja mislim, 100 godina, pogotovo neko iz tako nekog trap i nekog tog žara i tog gasa. A što je, su kao malo lupaju kompleksi, kao ti momci su kao žestoki momci, pa kada izbace baladu, onda kao ja vidi ga papučica. Pa, verovatno je to, mada ja sam, mislim, cool sa time da imam i svoju neku normalniju i emotivniju stranu. Ne plašim se da pokažem i to, naravno. Tako da... Mada i u toj pesmi ja pričam kako sam toj devojci pogrešan izbor i to je zapravo neka pogrešna ljubav. A, ti si kao bad guy, znaš, dobar izbor. Da, mislim, obično je to tako, ali... Pa to jeste najemotivno. Ali gledaj, tebi prati neko to mišljenje devojaka da si ti, da kažemo, da zezaš devojke, da voliš lake devojke, da si švaler. Pazi, ne, lake devojke nikako, ali... A da si švaler i tako to. Jesam sa neke strane, ja mnogo volim žene. Mislim, ja nemam neke poruke, ne pijem, ne drogam se, prestao sam i pre 2 godine da pušim cigarete, tako da
Moj jedini porok su žene. Ali daleko od toga da su to neke bilo koje ili bilo kakve. Ali za to ti nema leka, samo ti kaže. Za to nema leka. Pa znam, upravo to mi plaši, da. Lako je skinuti se sa nekih drugih stvari, ali sa... Sa žene se teško skinuti. Da. I možda sam srcelomac ili tako nešto, ali to nije namerno. Niti sam ikada hteo da povredim neku devojku namerno. Uvek kada se to desilo, bilo mi je krivo, ali šta je to? A što ti smatraš da si za tu devojku konkretno u toj pesmi? Zašto smatraš da si bio loš izbor za nju? Pa znam da jesam. Zato što znam sebe, znam nju. Znam svoj život, znam da... teško mogu da se posvetim nečemu i nekome pored sebe i svog posla i uglavnom se sve tu prilagođava po meni i jako je teško biti moja lepša polovina. E, ali to sam baš htjela da te pitam kad sam spremala emisiju, baš je to jedna od tema. Koliko ti je teško da nađeš normalnu devojku koja će da razume tvoj tempo i da ti isprati u svemu tome? Pazi, teško je, ali opet i nije teško ako znaš gdje da je tražiš. Sigurno je nećeš naći. Dobro, da se ne lažemo, ja čisto sam da ti ideš u biblioteku. Ja čisto sam da ti ideš u biblioteku. Pa ne idem, ali evo večeras baš idem u pozorište kod mog dobrog prijatelja dana predstavu, Miše Dragičevića, koji igra u Limenom Dobošu. I volim, ja se krećem na takvim mestima zapravo više nego na onim na kojima bi ljudi misli da bi me zatekli. Da, tako odaje šta je utisak, kao nema šanse. I volim da čitam, iako ne idem u biblioteke, dosta čitam i naručujem brda knjiga uvijek. Da, i to je za svaku pohvalu, zato što obično momci, da kažem, koji se bave tim istim sa naše scene, nekako batale tu priču i idu na tu uličnu varijantu više. E sad, samo kratko da se nadalje. Ja sam ulica stvarno. Da, nemam kompleks da čitam i da budem ulici. Ja kad sam bio najveći uličar, bukvalno moji drugari nisu verovali, dolaze kod mene kao, brate, moguće, čije su ovo knjige, kao, brate, ne, da je ono pun gaz. Zapravo ti ne glumiš ulicu, ti jesi ulica. Upravo to. A koliko se tebi isplati, evo, na primjer, ideš u pozorište, pa kažeš možda tamo upoznaš neku devojku u glumicu, koliko se isplati biti sa glumicom u vezi? Pa lepše mi je svakako bilo uvek sa glumicama u vezi. Nego, na primjer, sa nekim iz mog posla ili nekim ko ne kapira taj posao. Mada opet imaš izuzetak, imaš devojke koje su spremne da se žrtvuje zarad ljubavi i da stave svog muškarca ili nebitno, obrnuto. Osobe su spremne da zarad ljubavi žrtvuju negdje svoje vreme i sebe da bi neko drugi izgrmeo i bio u prvom planu i tako da... Nije mi razumeo pitanje. Devojka glumica, kapiraš? Mislim, ti znaš... Nije meni teško. Što? Zato što misliš kao uloge, nasetuje, ljubi se. Nema ja problem sa tim. Ja sam bio baš sa... Ajde, nebitno da ne imenom, ja ne volim da imenom te stvari. Bio sam i sa glumicama, bio sam i sa devojkama koje su... Nisu glumice, ali su se pojavljivali u nekim serijama i glumile su te scene gde se ljube. Mislim, drugačije uopšte ljubljenje na... filmu i u seriji pred kamerom. Ma koja razlika, ajde reći. Dodir Rus, nama je Dodir Rus. Jeste, ali mislim, nema tu jezika i nekih stvari. To je baš onako, mislim, ja se ljubim u svakoj seriji, u filmu sada koju sam glumio. Da li bilo jezika, gledaš u kameru, zumiraj. Pa ne, možda malo, kao. Ali u principu ne, i totalno je drugačije. To i baš svi to shvataju kao posao i nema, retko se desi da se to nešto rodi među glumcima ili tako nešto, jer svi gledaju da budu profesionalni i da ne budu kreteni u toj situaciji. Ali nije mi problem. Svakako, svaka devojka uvek dođe i kaže te si ljubiš daleko lepše, tako da ja nemam problem sa tim. Moram da sad kada smo se osvrnili na te devojke, kad ti kažeš neke devojke bi posvetile sve da bi neko drugi izgrmeo partner i ostalo, a zar ne smataš da su i te devojke nisu dobre? Zar nije pojenta da se podržavate međusobno, da i ona grmi i da ti grmiš. Jeste, naravno, ali neko nema iste ambicije, neko nema ambicije da bude poznat. I meni je to strava, zato što u današnje vreme svi bi samo da budu poznati i da dođu do neke kamere i do neke bezvezne popularnosti. Ja nemaju ni šta da ponude. Ja sam postao poznat jer radim nešto što je, jel te, u shodnost ime, muzika, gluma i tako dalje. Inače, verovatno da sam... Bilo šta drugo, ne bih išao i jurio popularnost ili slavu. Tako da sviđa mi se svakako devojke koje ne zanima nužno slava ili... E pa to. Uglavnom su ljudi tako. Jako teško. Ja se ljute kad ih ne taguješ na Instagramu.
Pa ima i toga, mislim, bilo je, ali meni to sve odmah govori osobi, ja to odmah čao. Meni čim kaže, ajde da me taguješ na Instagramu, ali da je vidljivo, ne ono se stane, to je odmah. Ja budem u vezi ono godinama sa devojkama ili mesecima ili šta god, niko to, nigdje ih ne taguje, niti bilo šta. Tu ti misliš da niko ne zna, novinari uglavnom sve. Ne, dobro, da, ima i toga, ali nije kao da eksponiram svoje vezi. Moram da te pitam, koliko devojaka je bilo ili je sa tobom zato što si ti mili, momak sa ulice iz Mirjeva, a koliko ljudi zato što si ti mili? Pa dobro pitanje. Verovatno je manjina tih devojaka bila zapravo zbog mene. Ali imao sam ja uvek dosta devojke kada sam bio klinac i šta znam. U osnovnoj školi su neke devojčice sekle vene zbog mene. Mislim, što nisam ponosan na to, ali da, to se dešavalo, bukvalno. Ja nisam to verovao dok nisam saznao da je zapravo to sve stvarno istina. Ja sam takav bio zaljubljive prirode, zaljubim se u neku devojku pa se odljubim. Konkretno sa tom devojkom sam bio zbog svog druga koji me zamolio da budem se. Eto, zato nikad nemojte raditi nešto što vi zaista ne želite. Šta znam, nisam ponosan na to, samo kažem da sam navikao na pažnju žena i uvijek sam bio strava i osjećao se. Znaš, onako da barataš, što se kaže. Pa da. Da, a kad smo kod toga, da li se dogodila neka situacija, na primjer, da te neka devojka onako progoni ili da tako nešto? Da, dosta puta. Dolazili su devojke iz drugih država, išle u Mirjevo, jurile me, pokušavale saznati gdje ja živim, spavale bukvalno po motelima, klupama. Dobro, i šta dođu do tebe i? I ne dođu do mene. Ali šta ne dođu, šta bi? Pa ne znam šta bi, to i mene zanimalo. Ništa, samo da te vidim. Da, da, da. Ali eto, vidiš, svega ima. Ali ne dođu do mene jer odmah ih ljudi kažu im da ni ne treba da budu. Nedavno sam videla jedan intervju jednog tvojeg kolege s kojim si ti bio dobro, više nisi. Ali nije važno sada. Pitanje je ovako. Da li ti se dešavalo posle nastupa? On je konkretno rekao da mu se više puta dešavalo posle nastupa da ostane, da se slika sa fanovima, ipak su ti ljudi došli tu zbog njega, da ih ispoštuje, a ponekad je ostajao malo duže da ispoštuje malo više neke devojke. Pa pazi, ja posle svakog nastupa ostanem 10 ili 15 minuta, bez obzira, osim kada sam bolestan, bez obzira koliko sam umoran ili šta god, ja uvek ostanem i ispoštujem koliko ljudi mogu. Da li si posle nastupa ostao s nekim devojkom koje, na primjer, to večer upoznaš i onda ih tipa... Jesam, da, da, dešavalo se to dosta puta, ali nije mi to nešto... Pa nije to na duge staze, da? Da, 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 nije mi to nešto gas toliko. To je cena slave. Pa pazi, to je na početku zanimljivo. Posle, kad ti znaš da možeš da, mislim, odvedeš svaku devojku iz tog kluba... Jel možeš da odvedeš svaku devojku u krevet? Da, nikad mi se nije desilo da nisam uspio. Nijedna te nije odbila? Ne. Stvarno? Kako startuješ ribu? Pa nemam te neke kao fraze, kao, mislim, sad je to kretinsko vreme da ljudi imaju te kao upade i to. Ja sam uvijek bio originalan i, mislim, svaka žena je biće za sebi drugačija i svaka žena treba pristupiti drugačije, jel? Ali, mislim, jedno vodi ka drugom i... Dobre, bacaš vatrica, aj priznam. Kako? Bacaš vatrice. Pa to da. E da, moramo sad vezano još da se, kad pričamo već o tebi kao tebi kao ličnosti, čega je Marko morao da se odrekne da bi postao mili? Prijatelji, da li su te napustili? Da li postoji ta ljubomora među tim drugarima iz kraja koji su nekad bleli sa tobom? Da, prijatelji, čak i neki članovi porodice i svega tu ima, ali mislim, to je normalno i žrtvovao sam mnogo toga. Ne možete da dospete negde daleko u životu ako niste spremni da podnesete žrtvu. Tako da sve u mom životu je podređeno tome. Dosta, mislim, većina mojih drugara koji su sa mnom ceo život blejali i dalje bleje sa mnom. Tako da... E pa to su pravi prijatelji? Naravno, ali ima opet nekih izuzetaka koji se iskompleksiraju, što je opet isto normalno. Samo te ljude ostraniš iz svog života i to je to. Da. A ja se slabo gde krećem. Nema me svuda. Idemo od tačke A do tačke B. Posljednji put kada sam prošetao Knez Mihajlovom, to je bio moj, ja mislim, zadnji put da ću to uraditi. Jer sam bio opkoljen, nisam mogu da idem dva sata. Bukvalno je to bilo ludilo. Znači, jedno su me oslobodili odande. Tako da... A zato si ti došao sa ova dva džipa, blendirana i ovo obezbeđenje? Jer ako šta je ovo? Pa da... Pa ne oni došli da se brane od nas? Ne, tamo posle, to tako se krećem svuda. To su moji prijatelji, mislim. Da. To je taj gast. Opasni mam spravo. Ja stvarno živim taj život, ne moram da...
Da, da. Da. Koliko je tačna tvoja slika u javnosti ili u medijima koju si očigledno namjerno ti plasirao? Znači, namršten, onako malo egocentričan, istetoviran. Koliko je to tačno? Sad, ako ćeš da kažeš, ti ćeš kao da se ofireš. Ne, ja sam 100% ja i to sam ja. Mislim, nema tu šta, samo što sam ja mnogo više od samo toga. Tako da ima tu dosta slojeva. To je najbitnije. Složit ćeš se sa mnom da mnogi su sumnjali u tebe, sumnjali su da ćeš uspjeti. Za vrlo kratko vreme si od nekog koja je na ulici postao mega zvezda, ne samo kod nas nego i u regionu. Da li ti je drago zbog tih ljudi koji su sumnjali u tebe? Pa jeste, ali ne samo zato što kao ja sam... Kako uopšte došlo do toga da bude taj boom? Da kažeš, e sad ja idem. Pa pazi, dosta ljudi nije verovalo mene. Zapravo, u nekim trenucima ne znam koliko sam ja verovao u sebe, ali upravo u tim trenucima je ta moja lepša polovina tada verovala u mene. I moji drugari čak nisu hteli moj prvi spot da uđu. Bukvalno. Kao, brate, nema šanse. Da, da, bukvalno. Plus što je bila onako malo eksplicitna pesma, mi smo svi problematični i onda nisu hteli ni da, što i razumem. Ali niko to, kao šta radi ovaj, kao kakav gas. Ja to kad sam krenuo pričam, ljudi mislili da nisam normalan. Majke mi moje, kao nešto nije u redu s njim, kakvi gasovi, šta se dešava sliku. Šta se dešava, a stvarno jes kakav gas. Ali zapravo sam, ono, osjećao sam gde trebam i šta trebam, da kuda treba da idem i... Ne znam, kad kreneš u pravom smeru, možda ti ono, najmanji korak bude najveći u životu. Ja volim da sam sam protiv svih. Ja volim da sam, ja kad sam sportom se bavio, ja kad krenem da gubim, ja igram najbolje. Pa to sam to. Ja, to ti daje gas u stvari. Sumnjet, inat. Da, bukvalno inat. Da, to da, je to. Da, da. Ja sam inat ono da je inat čovek, ja bi bio inat. Da. Milje, da li možeš da kažeš da čovek inat? Pa dobro, hodajući inat, pa jeste. A izgledaš kao baksu, stvarno. Pa dobro, da, na neki način, zato što moraš da si takav. Moraš. Pa jednostavno, moraš da grabiš. Život moraš da grabiš. Kad pustiš puno ono, da si lagan, onda te ljudi mnogo graže u životu. I... Baš smo skoro imali jednu gošću koja je baš imala jednu emotivnu ispovest i ona je baš rekla u životu moraš da grizeš. Baš tako. Ja sam došao, ono, bio sam klinac, došao sam Kevi i rekao kao ja mislim da si ti mene pogrešno vaspitala, žena, ono bukvalno krenula plače, pa kako, sine, pa što? Zato što je ona mene učila da uvek budem ispravan, da uvek budem kulturan, normalan. Sve te neke stvari koje ja kapiram da su, da se podrazumevaju, ali se ne podrazumevaju, ljudi su stoka i onda moraš sa njima da se ponašaš tako. Čekaj, evo sad baš na kontu te priče. Da li pametnije popušta? Pa šta znam. To je totalno onako... Ko? Ne baš. Ne znam, u mom slučaju ne. Ne. Ranije sam kao klinac umeo da popustim, ali više ne. Ma ne dam bre. Bukvalno. Pa nema. Da li možeš, Mili, sad za sebe da kažeš da živiš svoj san? Da, definitivno. Definitivno. Pogotovo sad kada sam rešio sve te neke probleme iz prošlosti. Baš živim svoj san i onako svaki dan živim punim plućima i nikad bolje se nisam osjećao, nikad više muzike nisam radio. Tako da baš ono najbolje od mene tek prestoji. Ja, moramo našim gledacima da kažemo da je Mili zapravo skroz normalan momak. Znaš, nije ono nabeđen, zvezda. Bukvalno, ljudi dok me ne upoznaju imaju toliko pogrešno mišljenje o meni da je to strašno. Svako ko me upozna kao brate, kao naš ono kako... A normalac skroz. Zapravo zbog tvoje majke koja te je tako vaspitala kako jeste, ti si ovdje danas kakav jesi. Da, verovatno. Jedan od razloga svakako je to, mislim, ona je pesnik. I pisao je pesme, više rajde ne piše, ali mislim da ima više pesama nego što ću ja ikad napisati. Tako da, verovatno, i to mi je na nju. Ali da, sve dolazi iz kuće, mislim. Ja sam odrastao uz tri žene koje su me vaspitale. Nisam imao očinsku figuru, ali sam imao tu neke barabe koje su me odgajale. A ne znam, mislim da su uradile strava posao. Mislim da su pravi mangupi i vaspitani i kulturni momci, da nisu indijanci, da nisu ono. Ne znam, ja sam uvek ono, bio u fazonu da štitim slabije, da se ponašam kulturno, da ja sam ono, ja predstavljam i svoje i ljude koji su me vaspitali, ja predstavljam sve. Nigde ne bih onako voleo da nešto loše kažu o meni. Evo i drugari koji su sa mnom u obezbeđenju. Ja kad ne idem, iako sam jači svuda gde se pojavim od svih, ne pravim probleme, niti se bilo kome mrštim, niti bilo što.
Tako da mislim da su pravi mangupi zapravo kulturni momci. Pa dovoljno je što si rekao moj drugar iz obezbeđenja. Mislim. Da, to nije obezbeđenje, da su drugari. Da. Tako je, ne bi ni bili na tom mjestu da mi pre svega nisu prijatelji. To su moji prijatelji. Ja... Evo, svaka ti čast na tome, to drugari iz obezbeđenja, to je stvarno zato što... Meni je pre svega to nešto... Ona... To je to, bravo. Sve ti jasno onda koliko oni poznaju to svoje obezbeđenje ako ga zove obezbeđenje. Tako je. I druga stvar, koliko možeš da veruješ tim ljudima. Upravo to. Bukvalno meni, mislim, život zavisi od njih. Ja, mislim, oni dok oni me čuvaju, oni me voze. Ja putujem toliko da je to nerealno. Tako da, to su ljudi kojima ja bukvalno mogu da poverim i poveravam im svoj život. Kad si sad pomenuo da oni čuvaju tvoj život, da li si se ikada uplašio za svoj život? Ne, ja se zapravo retko plašim, što je jedan od mojih problema. Ne treba biti ni toliko neustrašiv. Ali ja sam u najstrašnijim, opasnijim i tako nekim situacijama najhladniji. Mm-hmm. Čak i ako me posle stigne, ja sam tad šprica. Tako sam ja, mene posle kad stigne. Ovo sad bukvalno tad. Posle, šta je ono bilo, brete, da. Ja dramim ovo. Ali tad sam ono, baš kako treba da bude. A tebi si također doživeo si tu tragediju. Da. Koliko su bili uz tebe ti neki ljudi od kojih si očekivao da budu tu? Pa neki su bili od kojih sam očekivao, neki od kojih sam očekivao nisu bili tu. Neki od kojih nisam očekivao... Su bili? Su bili. Mm-hmm. Tako da to ti je život. Ali istina da treba da se dogodi tako nešto da bi ti isfiltrirao u stvari svoje okruženje? Pa naravno, mislim, sve nosi dobro i loše. Svaka situacija, sve u životu. Tako da to, koliko je donalo loše, tako da donalo i nekih dobrih stvari, iskristališe ti se malo ko je ko i tako to. Šta znam? Neko me oduševio da mi je poslao poruku s kim, na primjer, mi nisam nešto dobar. I onda sam od tad bolji sa tim nekim jer mi je pokazao svoje pravo lice, kao i onaj koji je bio do juče dobar, ali mi se nije našao tad tu. Što ne znači da je meni nešto trebalo da se razumije, meni nikad ništa ne treba. Ja sam hustler i ja sam prošao toliko teških situacija i trenutaka da bukvalno zato sam i ovako smiren sad. Bukvalno. Da, i svako ti čast na tome. Da, pa sad će da kažu ovi što gledaju na YouTube kao da, znamo mi zašto ti smiren. Znači nikad nisi koristio na***ke. Ne kažem da nisam. Ja nisam od ovih foliranata koji idu po emisijama. Pesme su kriminal, gaz, druga, ovamo sam kao... Da. Mica. Ne. Mica mili. Ne kažem to, samo kažem da sad sam u gasu i već duže vreme, samo trening. Red, rad, disciplina, dobri ljudi, pozitivna energija, lepe žene. Ali mislim da si ti na neki način nekako izvežbao te svoje živce? Da, bilo je dosta stresna situacija. Previše. Jel možda izdvojiš neku da ti je ono baš ostala, da sad prepričavaš, eto, na primjer, sutra svoje deci, je li to neku baš opasnu situaciju? Pa ne znam sad šta bih rekao za televiziju da... Ovdje gledam da ne pričam puno o tim nekim uličnim stvarima i Pa ne zbog toga, nego ne volim uopšte da ljudi da promovišem tako neke stvari. Ili bio sam zaista u opasnim situacijama i što se tiče i obračuna i ovog. I ono, mislim, na mom prvom nastupu, u mom kraju je bila pucnjava, tako da... Te stvari su meni normalne, mislim, tako sam, iz takvog sam okruženja. Svaka ti čast što su, nažalost, tebi normalne, ali nećeš da ih promovišeš na televiziji. Mm-hmm. Da, nikad. Ja sam ovog pričao klincima da beže od kriminala, to su sve. Đorđe David je isprozivao tada Rastu kada je završio u zatvoru da nije dobar primjer deci i ostalo. Kako komentariš? Svako je primjer. Mm-hmm. Da li je dobar ili loš, to je druga stvar. Ali svako je primjer i svačije situacije i priče i lika i dela može nešto da se korisno izvuče. Mm-hmm. Mislim da niko ne treba da se sladi tuđim nesrećom i da pametuje kad je neko u teškim situacijama i to je sve što ću da kažem. A ostalo što oni to pričaju, njihove stvari ne zanima. Ja moram da kažem našim gledalcima, ništa nije tražio da vidi. Ni pitanja, ni teme, ništa. Ništa, samo je seo da zaplejimo. Znači, mnogo hrabar dečko. To je bukvalno poenta i mog i vašeg posla i to je poenta te zanimljivosti. Ako vi znate što će, ja znam ovo što ljudi uglavnom gledaju jer su kompleksaši i ne znaju ko su i nisu sigurni u sebe i nisu to što pričaju da jesu. Ali zato je normalno da nemaš odgovor. Ja ti ja postavim neko pitanje, neću pa, naravno, nemam komenta na to, uredu i to. To što se dogodilo s tvom ocu, mnogi nisu znali da ti sa njim zapravo nisi razgovarao 15 godina, ali tako? Jel to je jedna od tih, kako kažem, kamenčića što su sagradili tvoj zid? Prvo moguće, da. Pa ja sam morao da budem i svoj otac i sve što sam postigao sam sam. Tako da negde sam i
na neki način zahvalan što ga nisam imao, verovatno bi se svađao s njim ili svejedno ne bi pričao sa njim ili tako nešto, jer sam bio jako svojeglav i sve to, ali šta znam, to je svakako teško za klinca u tim nekim godinama, u periodima odrastanja, posle mi više nije ni trebao. Ali opet, iako nisam imao nikakav odnos sa njim, sve svoje obaveze sam ispunio i... Koliko ti je falila očinska figura u tim nekim trenucima? Pa u nekom smislu puno, jer kad nemaš... Mislim, Keva je legenda i moja Keva je bila taka zverina da sam mogao da pričam sve o svemu sa njom i sve to. Ali jednostavno kad nemaš oca, sve drugačije. Tako da, ali mislim da me opet to upravo onako napravilo onim što sam danas, što ti kažeš, to je bio taj ono, na što me izbrusilo. Zbog toga sam ja danas, ja smatram da ću biti najbolji otac i lik kakav treba i sve to, zato što sam zapravo ja morao sam sve da naučim sebe. A opet i nisam toliko bio bez očinske figure, jer sam imao neke ljude koji su opet bili tu uz meni i uz koje sam odrastao. Muške figure, da kažeš. Tako je, naravno, da, uz koje sam odrastao i nikad mi nije to manjkalo u tom nekom smislu. Osim, eto, mislim, svi klinci imaju čalite, a nemam, kao, znaš. Ali posle, znaš, kad prođe neka godina i kad kapiraš da je, ono, nisi ti jedini, da je to, mislim, tako, šta da radiš. Ali kažem, opet, ja sam ispunio sve svoje obaveze i to kada se desilo, iako ga nisam video 15 godina, opet sam sve uradio kako treba, tako da. Da, šta se dogodilo sa tatom? Pa, poginuo je na snimanju. On je sam čovek koji nije potpisivao neke ugovore, nije se dovoljno čuvao. Ta snimanja nisu obezbeđena kako treba, jer se uvek kasni, fale pare, štede pare i ostale priče. Tako da, desilo se šta se desilo. Poginuo je, koliko ja znam, na radu i to je to. Mislim, dok je radio svoj posao, tako da, mislim, legendarno je otišao svakako. Da. To je to, sve to rock and roll. Kako, u trenutku kada si ti saznao da je on, kako si saznao? Brat mi javio. Da. Pa šta znam? Nemam pojma, nisam plakao, nemam neke te, retko kad plačem, baš nešto malo da me pogodi ili... Šta znam? Da, ali opet si pokazao tu neku, ja sam čitala jedan tvoj intervju baš kada smo spremali emisiju, gde si ti opet pokazao tu taj neki moment kada si rekao trenutno je misterija, u tom momentu je bila misterija kako je on pomenuo, ali ja ću dati sve da saznam ko je krivi. Da, pa meni je bitno da sam ja saznao. Ja nisam lik koji će da krivično goni ili da ide da juri. Da, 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 ali meni je bitno da sam ja saznao i to je to. Videla sam također da si negde izjavio da prozivaju te nisi završio srednju školu, nisi ovo, nisi ovo. I onda si ti jednu mnogo dobru stvar rekao. Rekao si pa nisam imao kad, ja sam morao da odrastem bukvalno preko noći. Bukvalno, da. Nisam imao to da budem dete, bukvalno sam bio mali čovjek od malena. Tako da, mislim da obrazovanje jeste bitno, ali nije presudno. Tako da i uvek... Kao što govorim klincima da bežu od ulice, govorim da se školuju i da je to nešto što je najbitnije i što će ti sigurno značiti u životu, ali daleko od toga da je presudno. Najuspešniji ljudi dolaze iz najtežih situacija i nemaju škole i neka velika zvanja ili nešto, ali su tu gde jesu. Generalno si ti primjer da si neko ko je bez škole, ali je uspeo u životu. E sad, treba da apeluješ da se deca školuju zato što neće svako postati poznati. Upravo tako. Znaš koliko ja imam tako klinaca koji ono, evo vidiš kako mili, vidiš sad ću ja kao... Da, da, da. Ne, ne možeš tako. Ja sam baš specifičan i ja sam znao šta radim od malena. I šta moraš. I šta moram, i šta mogu, i zašto sam, i zašto nisam. Da. Tako da jako je bitno znati sebe, svoje granice. Gde sebe vidiš za 10 godina? Da, vidim sebe sa svojim porodicom, kuća, imanje, ceo taj gaz. Naravno, ja ću uvijek da stvaram i da se bavim muzikom. Nisam od onih kao, ja to kao godinu, dve, kao bataljujem, kao znaš to. Ne, nisam u tom fazonu jer ovo je moj poziv i ja ovo radim jer volim. Uvijek ću stvarati, makar to je ne izbacivo u javnost. Da, da. Iza kamere. Da, ali ne znam.
Što se tiče za 10 godina, malo je previše daleko, ali vidim sebe da kao, naravno, oženjenog čoveka, ali pre svega ostvarenog čoveka koji ima svoju decu, svoju porodicu i to je to. To je zapravo najveće bogatstvo. Ja i stalno bežim od buke, od galame, od svega. Za sebe kažeš da si umetnik, muzičar, glumac. Koja je to jedna reč kojom bi sebe opisao? Umetnik, definitivno. Umetnik? Da. I izvinite, morao sam pojaknuti da ne mislim tamo da se tresem jer sam igran, jako sam zimogrožio. Bol mogu da trpim u nedogled, ali zimu ne mogu nikako. E, da, kako se pre sa hejterima ti nosiš? S tim, eto, sad će da bude, evo ga, Mili došao u studio da igran. Obuko jaknu. Pa ne, morao sam baš, ne ispavan sam tako da sam... Znam, ali kako se nosiš s tim? Ja sam odrastao Smederevac i, brate, meni nikad nije dovoljno toplo, razumeš? Tako da, i posle kažu muški pol, evo, viš šta je jači pol? Viš šta je jači pol? Ja ne znam kako vam nije hladno, stvarno svaka čast. Da, da. Kao neko, na primjer, evo, malo smo pričali o tome da sebe negde vidiš kao roditelja kroz manje od 10 godina, rekao se da ti 10 godina mnogo, negde u tom nekom bračnom životu, da ćeš dalje nastaviti da se baviš muzikom. Kao neko ko je na javnoj sceni i taj proglašen se za srce lomca, da li ti se dogodilo na nekom nastupu da imaš devojku da se napravi neki kiks? Ne, nikad. Ja kad sam u vezi, ja sam veran i dešavalo mi se svašta. Zato sam i prestao da svoje lepše polovine vodim na nastupe. Jer to je jako nezahvalna situacija i dođe do dosta nekih nepredviđenih stvari. Dođe devojka, zove te, samo minut sa njom u WC, molim te. A ti sad, iako je odbijaš, opet je sve to neprijatno za devojku koja te voli. Kako da odbijaš? Pa to stvarno da odbijaš kako ti. Ne, ne, ja odbijam takve situacije, da, da, nego mi je devojka ako ti je tu koja gleda to, bez obzira što si ti odbio ili nisi, uopšte ne treba da gledaš te stvari. Ružno je da uopšte dođe ta situacija. A ja gledam da je posao i da to sve treba da je razvojeno. Tako da nisam od onih koji vode svoje devojke. Mislim, ja se ugledam na Čolu i tako neke legende naše muzike. Ja sam ti taj gaz, trap Čola, bukvalno. Pa da, mislim, čovjek, ko zna, zna zbog čega ne vodi. Mislim, to su neki, mislim da sam moler, niko ne bi teo da ide sa mnom ili na građevinu, verovatno. Pa pošto je sad klub, kao svi bi hteli verovatno da ide klub, ali... E pa to je do devojke opet. Meni je to, da, meni je to posao i prave devojke to razumeju i nemaju problem sa tim i ono. Klub je mesto gde ja radim. A to je radno mesto, tako je. A izvini, tebi nisam govorio na hejtere, ne obaziram se. Kažem ti, ja sam neko koji je imao najveći hejt ikada, jer to sve ide uz najveći hajp, ide i najveći hejt. Tako da, to je sve normalno, ja znam ko sam i uopšte me ne dotiču. No tako je. Apsolutno prava definicija. Evo, za sve ove hejtere koji nama su konstantno na svakoj emisiji, znači što je veći uspeh, to je veći hejt. Niko ne mrzi prosečno. To sam baš malo pre rekao. Mrze se samo oni koji su veliki, koji su uspešni, koji su neko i nešto. Prosečno se ne vide. Apsolutno. Ko će da mrze njih, bre? Također si sada za naša kolega u intervjuu rekao da ti voliš devojke koje su... Devojka mora da bude brat. Šta znači to? Pa... Šta će devojka da bude brat? Mora da te razume. Mora da pre svega bude neko koja je tu za tebe svim srcem i ko te kapira. Prvenstveno prijatelj, jel tako? Pa tako je, ko te kapira. Ko te ne kapira, može da bude najlepša na svijetu džabetu. Da li smatraš da takve devojke još uvijek postoje? Još uvijek postoje, da. Znam da postoje. Znam da postoje. Iako se ne vide i... Gde su? Daj da pokažemo i mi čoveč. Ne vide se kao ove koje su suprotnost od njih. Zato što se manje pokazuju i zato što kažem... Moji drugari dosta kao, brate, ne mogu da nađem. Ne možeš zato što je ne tražiš tamo gdje treba. Kapiraš? Opet, ne moraš da ideš u biblioteku, ali ne možeš da očekuješ da ćeš je naći pijan u 3 ujutru, ne znam ja gde. Ali jeste, ali... Verovatno ćeš naći neku devojku za tad, to veče ili par dana, par mjeseci ili šta veće, ali nećeš verovatno o tom mjestu naći. Da, ali složit ću se, na primjer, da fini momci, evo i u našem slučaju, i fine devojke ponekad imaju tu... Ne znači fina samo, a fina kao falira se. Ne, ne, fina iz dobre porodice, da poštuje tebe, da lepo je vaspitana. Na to mislim. Da li smatraš možda, evo, kao javne ličnosti, Mili, kao voditelji i ostalo, da onda oni... Zapravo, ti fini ljudi imaju neku odbojnost prema tim pozitivnim ljudima. Pa šta znam, vjerovatno ima i toga. Jedna strana je ono, wow, Mili, a s druge strane, pa Mili.
Ima i toga, ali šta znam, ljudi kad se nađu i kada osete to nešto, sve prestaje da... Kad klikneš. Da, kad klikneš s nekim. Jer toliko dobro, toliko i loše, da. Da. Ima sve svoje. Ja uvijek kažem, sve u životu ima svoje dobre i loše strane. Sama popularnost, uspeh, sve to. Dosta ljudi izgubiš, dosta stvari možeš da se odrekneš. Ja ne mogu da radim većinu stvari koje normalni ljudi mogu. Meni to nedostaje, meni nedostaje da odem u prodavnici. Ja nisam bio u prodavnici u gradskom prevozu ne znam koliko godina. Što, sedeš u 27-icu malo? Ja bi, ali ono kao vade svi, kao pištolje, brate, kao da će da mi ispraša. Da, ono, brate, evo te, da, vozim. Znaš, ono, nemam kompleks, ali jednostavno da. Ne mogu, znaš, ovom narodu ne... Ja znam ljudi koji žive u inostranstvu, imaju Ferrari, idu, brate, metrom na posao, razumiješ ono. Ovdje to ne može, brate, odmah kreće, razumiješ, Rafali. I onda se ja krećem drugačije, tako da... Dobro, čekaj, ajde realno sada, budi realan. Koliko tih normalnih devojaka o kojima ti maštaš, da kažeš, i voliš da ti devojka bude brat? Da li ti imaš sa devojku? Mogu da ti kažem da ne maštam i da ta devojka postoji, ali... Dobro, ili imaš devojku? Pa ne pričam o tome. Nemoj da kažeš, pa nemoj. Nije da nešto kao ja hoću da sakrijem da sam pametan, nego to je jedino što ono kao. Kao tvoje. Što je moje, da. Ja. E, kao istripovat će se da smo u vezi, to? I nekad ću sigurno progovoriti o tome i pisat ću o tome o svom ljubavnom životu, o svojoj knjizi, pošto sam počeo da pišem svoju knjigu. Da. I bit će strava i bit će onda svih tih nekih detalja tu. Svih tih detalja što nećeš zapravo da pričaš za medije, ostaće u tvojoj knjizi kao nešto tvoje. Bravo. Tako je, kad bude bilo vreme da se sve to zna, jer mislim da... Možeš da nam otkriješ naziv knjige? Ne, to je jedino što, znači, nemam naziv, uglavnom je autobiografska i još se oko, mislim, imam nekih, kako se zove, nekoliko, da kažeš, ideja. Iz Huda do Hollywooda. Pa neki taj fazon, vrlo moguće. Ali kako se zove i dalje, razmišljam koje će tačno ime biti, ali mislim bitna je suština opet na kraju krajeva i da eto ljudi nešto i vidi i pročitaju i nauče i ono, zaista je moj život zanimljiv, tako da ne sumnjam da će biti neki bestseller i to. Jednog dana kad izađe, pošto i dalje razreda, dok dođemo do zaključka, ima godina još. Da, do tači da ko zna šta da bude još. Bravo, od okretnice do pozornice. Biće knjiga ko Biblija. Ja sad vrtim ovdje, ne, morat ćemo ovdje da pričamo. Da, od okretnice do pozornice. Bravo, bravo, bravo. Bravo, to uopšte nije loše. A kao neko ko se oprobao u glumi, glumio si i svašta nešto, koliko se razlikuješ ti od lika koji si glumio, znači opasni, problematičan momak iz kraja i to sve? Pa dosta se razlikuje, mislim, taj lik koji sam... On je opterećen patikama, ali tako? Jeste, to nam je jedina, ono da kažeš neka spojnica, mada i nisam toliko opterećen koliko volim dobre patike. Znaš, nisam neki kao taj sneakerhead, imaju sad, to su posebna vrsta ljudi, znaš, ono. Mislim, volim ovo, ja volim te neke Air Maxove, neke gasove moje. Jel patiš od firmirane odeće? Ne. Ne, bukvalno ono, evo, Farmerkeva, ne znam ni koje su marka, bukvalno. Ali ako mi se svide, nosim ih. Meni to uglavnom drugi ljudi kupe, jel ti ovo gotivno ili neki stilist ili nešto, ja uzmi i ja uzmem, dam par. Znaš ono, meni to manje bitna stvar, samo što uglavnom su skuplje stvari lepše, jel te, tako da... Da, da, da. Samo to, inače, nemam neke te komplekse, mislim, ja sam ja. Bitno je kako izneseš to. Ja sam bio ja, da, uvek i ono, najjeftiniji trenerci i uvek sam mogao... Mnogo više nego drugi ljudi koji su bili ono sređeni u fulu i u lovi. To ništa ne znači. Bitno je šta je ovdje. Kožu ne možeš da presvučiš. Upravo tako. Da li za sebe smatraš da si hrabar? Definitivno ja sam. Nekad i previše, ali dobro. Da. Sad ću samo da najavim jedan prilog, pa ćemo zajedno da prokomentariš. Šta se dogodilo? Pa, dogodilo se to da je neko bio malo pijaniji i mislio da sam ja u nekom drugom gasu, pa ga je drugar iza snimao. On se kao popeo na binu da bude pametan. Ima sreće što sam bio na radnom mestu, pa nisam uzao flašu da mu glavu, nego sam ga samo odgurnuo. Posle toga, naravno, klip se završio, moji su svi skočili tamo. Ali to se nije snimilo. I naravno toga nema na snimku, ali on je prošao kako je trebalo da prođe. Da, tu nije bilo obezbeđenje. Znači, mnogi koji kažu da si ti vodiš obezbeđenje zato što kao nisi jak. Eto, vidiš kako ti umeš da odreaguješ u pravom momentu? Naravno, i što je najgore, bilo je, mislim, ali u trenutku tako se desilo da taj momak je skočio, ali odmah su svi moji skočili na njega posle i to je rešeno, ali jednostavno ne možeš da reaguješ. Na budalu u tom sekundu, ali, znaš kao,
sve se to dešava. Ali, znači, dešavaju se te situacije da ti neko se popne na binu i da te napadne? Pa, uglavnom ranije, da, ali mislim, videli su u kom su gasu i videli su kako prolaze ljudi koji to rade. Tako da, mislim, slobodno, ako neko želi da glumi budalu, ne dođe, dobit će uvek batinu. Malo pre sam te čula kada je koleganica radila intervju, ja moram da se uhvatim za to. Ključa mi krva, ja moram to da meso. Rekao si da nikad ne bi bio u priči sa reality učesnicama, znači devojkama iz reality. Zašto? Pa ne bih. Imao sam i onako unosne, da kažeš, i velike ponude, da ne kažem milijonske, da uđem u reality i sve to. Ja to ne volim i smatram da... Da ovo mi pobedi u reality. Pa 100%. Pa ako ispričaš svoje priče, baš me briga za reality, pitam te za reality devojke. Mislim da su previše lake i da nisu moj kalibar. Što ne smatram da su najgore na svetu sad, ali jednostavno mislim da nisu za mene. I ne znam, meni su svi ti ljudi iz reality-a onako pomalo beskućnici. Beskućnici? Da, ono, mislim. Potkupljivi? Ja tako, pa i to svakako, ali mislim, čim si ti tamo vojnu dana, ti nemaš ništa pametnije, niti da nemaš obaveze, svoju kuću. Mislim, meni su to, znaš, ono, kao da kažeš, bi bio sa beskućnicom, mislim, ne bih. Ali, mislim, svako se bori na svoj način, ja ne osuđujem nikoga. Svako ima svoj put, pravac i način da se izbori svojim problemima i da, dođe do svojih ciljeva. Idemo na prvu našu rubriku za večeras, a to je Udar sedme sile. Imao sam problema sa zakonom, odmor mi je trebao. Šta si uradio? Kakve probleme sa zakonom možda ima Mili? Pa imao sam ih dosta kao klinac, ono, i to sve nešto iz prošlosti mi se vuklo, jer ovdje kod nas to sve traje 100 godina. Ali rešio sam to sve i nema više nikakvih problema. Ne. Mislim, imam i dosta fanova i ljudi koji su u policiji i koji su... Da, zaustavite policiju kao, desi, brate. Da, i za to imam jednu pričicu kasnije. To je, brate, ti si nera. Kad si pričao, čekaj, ti si bio u zatvoru, ili tako? Bio sam u pritvoru, da, zapravo. Da, mislim, u centralnom zatvoru, ali da, pritvor. Dobro, to je pritvoren. Zatvor. Da. Čim ti ulaziš u detalje, pa znaš šta, nije to, nije zatvor, nego pritvor, znači zatvor. Znači, bio sam, znači, nego ljudi to malo ne shvate, mislim... Oni koji ne znaju, prosto... Da, bio sam u pritvoru, zatvor centralni, da, ali u pritvoru. Nisam bio na izdržavanju kazne, nisam bio dugo, bio sam samo par mjeseci. Da, a što si bio tamo? Pa, zbog mene. Da. Bio sam klinac, ugotivio sam to i šta znam, svako ima te neke svoje buntovničke momente, ali naravno dođeš u neke godine gdje ti više neke stvari nisu bitne i gdje shvatiš šta su prioriteti. Da li i dalje konzumiraš marihuanu? Pa više ne, ali šta znam, prva ljubav zaborava nema. Mislim, marihuana daleko od toga da je štetna kao alkohol ili duvan koji su... Da, jasno. Svima da. Dostupni. Kocka. Pa i to da tek ne pominje. Meni je to odvratno i bukvalno... Ano. Da. Meni je pogotovo sportisti koji reklamiraju, koji zarađuju desetine, stotine miliona evra... Na reklamu, baš za kladionicu. Za kladionicu. Pa druže, jel bi tako da ne snimiš to? Bukvalno, jel bi tako da ne snimiš reklamu za kladionicu? Da li bi ti snimio neku reklamu koja ide protiv? Evo, baš sam sad to krenuo da kažem. Nikada ne bi, znači nema tih para da ja promovišem nešto, pre svega što ja ne radim. Ja niti sam kockar, niti volim da kockam, niti sam ikad kockao u životu. Ja kad drugari nekad igraju poker, meni je to dosadno. Ja odem da radim nešto, da negdje zujim, da nešto. Meni je to dosadno, znaš ono. Da. Pogotovo, znači, ne postoji ta cena. Da li neko misli da neko drži kockarnicu da bi oni njemu uzeli pare? Ne, logično, sigurno. Nije. Tako da, mislim, to nije način da se čovjek izbori. I mislim da je sve više problem mladih u Srbiji, ta kocka, i to je bukvalno porok, isto kao najgora droga ili možda i gore od toga. Gore, tako da ja sam neke prijatelje izgubio kao klinac zbog te kocki, jer su postali bukvalno mnogo loši ljudi zbog toga. I ja jedino što bih uradio, to je uzeo spot. Naravno, kad mi daju brda love, da ja nešto tamo bacim, mislim, svako ko ima malo mozga zna da sam to uradio da bi uzeo ono sponzorstvo. Naravno, da. Tako da to su neke normalne stvari. A sada ja furam kao... A reci mi, kao neko ko je odrastao u Mirjevu, porodičan, vaspitan, ali na ulici, kako si se izborio ti lično? Da, malo kuće, malo ulično vaspitanje. To je najbolja kombinacija. Ali kako si se izborio baš sa tim porocima, da ne budeš poročan momak?
Pa baš to... Jer okruženje, složit ćeš se, nije baš... E, pa upravo to. Znaš, lako je da kažeš, e, pa oko mene je bilo brda, ne znam, ovoga, onoga i sad sam ja... Opravdanje, da. E, pa da, najlakše naći opravdanje. Ali meni je zapravo to bila motivacija da nikada ne uzimam i ne budem to što sam video da su ljudi postojali i da su ljudi radili. I meni je to od malena bilo sve odbojno i ono. I kako su završili? Znači, nisi povoljiv. Upravo tako. Nisi povoljiv, da. Pa, da nekad sam malo i bio na društvu i umelo da me povuče, ali sam shvatio sam vremenom, ono, naravno, kako treba i šta treba. I uvek me nekako, uvek sam najviše volio sport i sport me uvek vukao i trening i to, kao i dan danas trenujem svaki dan, tako da mi je to nekako zdrav, što kaže, zdrav razum i to. Bežanjem zdrav razum. Baš mi se dopada što tako umeš da napraviš taj presak pa pošalješ poruku za omladinu, zato što nas da generalno u emisiji volimo kakav god da nam je gost, nekako ispoštujemo ga do maksimuma, ali mora postojati ta poruka na kraju emisije. Hvala ti na tome. Nema na čemu. Pogotovo što je tu Mili koji ima veliki uticaj na mlade u ovom trenutku. Upravo to, upravo to. I ja se zbog toga uvijek trudim da nešto... Baš mi se sviđa. Mislim, ono, znaš, šalimo se, ali imamo presak stanja. Ovo, to je odlično. A kad smo kod toga, nedavno si, ne znam koliko je to u stvari bilo nedavno, ali vidjela sam na portalima da si objavio na Instagram priču gde su ti se vratio u zemlju i policija te zaustavila, pretresala ti auto i ti si rekao da je to zbog tvojih pesama. Pa tako su mi oni rekli. To je, mislim, jako glupa priča, ali zato sam to i napisao. Pa meni se to često dešava. Koliko mi se često desi, evo, sad kad sam prelazio granicu, kao, brate, čekaj, kako se slikamo, jel, kamer ima, ne smem, brate, daj. Znaš, ono, toliko mi se često dešava i da, ono, da je ljudima zanimljivo da me iscimaju, pogotovo devojkama koje me vidu, koje kao to profilišu, pa gledaju, pa kao, znaš, ono, 50-50, ili će da mi se desi, jao, Milite, desi večeras, jao, kako mi je krivo što ne mogu dođem, ili je taj gaz, ili ono, aj stanite sa strane, pa njoj zanimljivo, pa čačka mi po stvarima, pa ovo, pa ono. To su te neke stvari, znaš, ono, ali... Zlopotreba službene dužnosti. Bukvalno, da. Ali, šta da kažem, vole da me pretresu. Ali, uglavnom, tom periodu mi se... Pa, ono, kako kad, zavisi, sve zavisi do pristupa, znači ja kapiram, mislim, ja ne tražim da imam neki specijalan sad tretman, da, tako da ljudi rade svoj posao, kapiram sve dok neko ne priđe neku granicu i ne bude bezobrazan kao tad, to je zbog muzike, mislim, glupa priča. Čekaj, nešto ti bukvalno rekli, moramo da ti pretresamo auto zbog muzike. Mislim, to je bilo kao polu šala, ali mislim... Glupa šala. Nisu našli nešto u kojem? Tamo posle, nikad nisu našli ništa, zato ih isprdam. Ja njih nešto i šta ja radim, ono... Mislim, ljudi mene ne znaju jer sam, ono, gledam da ne pokazujem te neke strane sebe, ali... Mislim, ja njima šta radim, njima presednem svaki put kad se ponašaju tako. Da, to je, brate, to je šova. Moji drugari koji okolo ono stoje, razumeš, ćuti, blej, brate, ne mogu da verujem, ono, iskulira, dići će nas, sve će nas pokazati. A, brate, ja teram svoje, ono, gasiram ih na maks. Moram isto da se osvrnemo kad smo kod te pristupi. U tom periodu su mi baš nešto učestalo, su me smarali, pa sam morao malo da odreagujem. Pa dobro, na šta i odeti preko glave? Pa da, mislim, pređem cijel svijet, dođem u svoju zemlju da me smaraju. Kao, brate. Ali jeste, stvarno tako. Svuda gde dođem, ono, kao, brate, to je to. I kada dođem kod nas, kao, stani kao se, kao, znaš, ti si sad pametan, znaš. Kao da ja ne znam gde dolazim. Dobro, to su kompleksi, izvini, molim te. Pa ima i toga, ima dosta i toga. A kako smo kod te pristupačnosti, to rekao si, voliš da se slikaš, izlaziš u susret, svakog ga ispoštuješ koliko je to moguće, naravno. Ti si do te mere pristupačan da si ti počeo da snimaš sadržaj za jedan sajt za odrasle. E sad, ako toliko devojaka tebe dolazi ti ispred, traže te, koliko ti čoveče onda para zarađuješ snimajući taj sadržaj? Pa dosta, ali šta znam, šta je puno para. Nemam pojma. Zarađujem svakako strava, ali ne radim samo to zbog toga. Ja radim to jer to gotim. Pa znam, ali to je nešto, baš mi ne ide uz tebe. Meni baš ide. A? Meni ne. Među dve vate. On je baš u tom fazonu da šokira. Pa da, ja volim da izazovem tu reakciju. Ali svi danas imaju taj sajt. Ne, on je jedini muškarac na jednoj sceni. Upravo to. Ja sam jedini lik koji to ima. Mislim, ima dosta devojaka. Mislim, kapira, muškarci su muškarci, naprijed platili bi se svuda, ali nije baš lagano da muškarac bude uspešan u tome. Nekoliko sam posto najboljih kao korisnika tamo. Imam dosta pretplatnika i ženskih i muških. Pred kamerama imaš odnos onda sad, devojkama? Pa da, mislim, šta znam, meni je to strava i
nemam problem s tim. Nije me sramota toga. Prvo, nemam čega da se stidim. A drugo, šta znam, to sam ja. Ja se ne foliram. Mislim, nema lažnog morala, nema... Da. Šta god da mislim, ako ću to večer da blejim, da snijem nešto, šta znam. Znamo li, koji je to bio šok? Ajde, toliko te traži, ne mogu te nađu. Šok. I sad kao, možemo da uđemo sa sebe. E, pa to je bilo zapravo fora, zato što sam bio u gasu kao, dobit će me samo oni ljudi koji stvarno najviše žele da me vide. I pre svega nisam uopšte otvorio OnlyFans da bi bacio neke eksplicitne snimke ili nešto. Što se otvorio OnlyFans? Pa jednostavno da bi se pretplatili moji fanovi koji će dobiti više od mene. Vidjeti u nekim možda dobijaju privatnim momentima, laganijim ili opuštenijim varijantama i također nešto što ne mogu zbog sadržaja eksplicitno da izbacim na Instagram, da izbacim tamo. I onda je sve to spontano tako došlo. A ja sam ono ranije volio da se snimam, mislim. Ti si tek otvorio to, nisi se nešto mnogo bavio time i portalima prosto nije bilo interesantno jer ništa nije bilo sadržaja. I oni su me malo izgasirali jer kao svejedno pišu, šta pišu. Ali onda, dajmo malo svaki da mu ga damo drugi po dan vas. Nova fotka na portalima. Kako si reagovao kad si, na primjer, eto prvi put video sliku svog polnog organa onako na portalima? E, nisam to ni video, samo sam čuo nekih tu devojaka kao, brate, kao tvoj, mogu da psujem? Kao tvoj kao trending na kao ili kao kako se zove, mislim ja sam ga pretvorio u XXX, ono nije više ni X, znamo. Tako da znam da sam zapalio. Zato što sam ja mislila da si možda ti, ne znam, u djetinjstvu možda imao kompleks zato što si nizak, a zapravo nije uopšte nizak, samo da znate. Dobro, nas dve smo niske, šta znači nisko, brate? Pa znači možda nisam visok, ali kao kapiram da nisam nizak. Pa da si zato otvorio da pokazuješ polni organ, da bi te pratio glas da si obdaren. Razumeš? Pa pazi. Ima i toga možda. Kakva psihologija, a? Skockala si ti to, cool. Ali ima logike. Ima logike, ali nije zapravo tako. Kažem ti, ja se snimam ceo život i mislim da, ok, ako to nadoknađuje neku nedostatak moje neke visine, možda smatram da sam normalne visine i sve to, ali mislim činjenica da sam obdaren i... I svejedno, to nije razlog zbog kojeg sam se snimio. To je samo, kao i uvek sve u mom životu, neka pozitivna nus pojava da ljudi komentarišu o tome. Ali zapravo sam se snimio jer se meni snimalo i meni bio gast. Bio nam je gost Dejan Dragović, ja mislim da je bio Dejan. I on je rekao, pa znaš šta, to nije sajt za odrasle, ne znam nija. Tamo si mogao da... Ne, to je prvobitno bio sajt za kuvanje. A onda je došla jedna starleta koja je dodala R. I to je to. Jednostavno tako. Nisam čuo za tu priču, ali... Dobra priča. Mislim da tamo jednostavno možeš da objavljuješ sve. Stani, sad ja objavim kao voditelj školovani novinar. Ja kažem ljudima, ja otvaram online... Šta će ljudi misliti o meni? Da kuvam? Pa ne znam. Ljudi imaju dosta predrasuda, a i ljudi dosta razmišljaju šta drugi ljudi misle. Meni to nikad nije zanimalo. Mislim, ti ljudi neće mi dođu na slavu. Pa dobro, to je jasno. Šta me boli ovo? Da, ali zato, da li bi se ikada zabavljao ili bio u vezi sa devojkom koja se odlučila na takav hobi? Što znam, zašto da ne? Zajedno da snim. Treba eksperimentisati, biti slobodan, biti opušten. A koliko, sa koliko devojaka sa OnlyFansa si izašao na piće ili? Pa, baš na piće. Pa ne, ide baš piće, ali da. S koliko devojaka si imao odnose u isto vreme? Sad možda skineš jako. Najviše kao. Da, da. Mislim, četiri. Četiri, znači, kako se zove, petorka? Da. Četiri ili pet, ne mogu da se sjetim, ali da, tako nešto. Da. Dobro, podelile su te lepo. Dobro, evo... Bio sam to baš u gazu. Da, idemo na sljedeći... Mislim, zapravo kad ostaviš te neke fantazije, ne bude ti to nešto spec. Mislim, sad mi je mnogo lepše sa jednom devojkom sve nego sa dve, tri, pet, koga god. Samo mi muškarci imamo te neke tripove. Pa dobro, idemo na sljedeći naslov. Osuđuju me jer sam originalan. Mili o komentarima kolega. Tu moramo da se osvrnemo. Tamo smo počeli onako da bacamo vatrice. Da se osvrnemo na tvoj sukob sa Devitom. Okej. Okej. Ta gej afera, po znacima navoda, je napravila opšti haos na portalima. Da li si neke stvari rekao u afektu ili zaista smataš da je on gej? Ja nisam rekao da je niko gej. Dobro, rekao si drugačije malo. Ja ne pričam koja se... Niti mi je to bitno uopšte. To si rekao da se ne radi o stvarnosti, nego o tome što je on ovako ili onako. Radi se o ljudima koji se predstavljaju da su nešto što nisu. To je sama poenta priče. Ja čak nisam ni imena spomenuo, ljudi su se pronašli sami.
A dobro, kažeš pa kad maska, počeli da... boli bez maske sa maskom, pa mislim... Pa to ne mora da znači, možda maska ovako metaforički. Pošto svi uglavnom ne stradi, pogotovo nose maske. Tako da taj neko da je čutao ne bi bio dalje ni ono, gažen. Tako da pošto se pronalaze, još šta im kažem. Smatraš da je on polirant? Mislim, pa većina strade jeste. Da. Tako da, šta znam, većina su takvi, ali ne obazirem se dokle god oni mene ne potkače na neki način. Tako da dokle god se oni ponašaju normalno i to sve je okej. Kad se ne ponašaju, odmah... Ja moram da pričam tvoju izjavu. Neki su mi nudili svoje mili pesme, jurili me da snimim i govorili da imaju hit pesmu za mene. Da, kada sam ih iskulirao, jer ja radim samo svoje pesme, snimili su oni. A neki koji pevaju puno o ženama, a zapravo vole muškarce, su ljuti jer nisam htio da se družim sa njima. Kada bih krenuo da razotkrivam ove repere, po znacima navoda, verovatno ne bi postojali više, bar ne kao reperi. To je sve istina, to je sve istina. Ja što sam rekao, Twitter je bio u fazonu, mi sve to druže, znamo. Najbitniji deo mi ne puštaš, sada pričam. Najbitniji deo mi ne puštaš. Mislim da je kraj. Čuo sam da je taj reper... drugom reperu u Cirihu. Ja sam rekao šta sam čuo i to ljudi kažu da to nije nikakva velika tajna. Tako da, mislim, mene samo nerviraju ljudi koji se foliraju da su nešto što nisu. Da su nešto što nisu. Jer ja sam se i tako proslavio jer imam specifičan život, živim drugačije od drugih ljudi i samim tim me to čini drugačijim. A ljudi glume da žive takav život da bi bili poznati, mislim, glupa priča. A zapravo nisu takvi, tako da... Da li smatraš da se mnogi ti reperi ili poznate ličnosti zapravo su ljubomorni na tebe? Možda imaš veći uspeh ili možda veću prođu kod evo? Vrlo moguće, vrlo moguće i mislim, dosta njih, hteli to da priznaju ili ne, su našli motivaciju i inspiraciju u meni. Jer ja kad sam počeo da grmim i da gasiram i da to, ljudi nisu znali šta je to. Tako da, ali opet, mislim, sve je to normalno. Pa to je ono što kažeš, baš osuđujem, što si rekao, jer sam originalan. Da, kada radiš, mislim, kako sve nešto što ja uradim i što kažem i nekako uvijek je teže nego da je neko drugi to rekao. Da, jače je. Normalno je da neko priča o kokainu, da nikad nije vidio kokainu, razumeš? A kad ja kažem, na primjer, to je druga priča. A zašto? To znači da ti imaš veze sa kokainom? Pa, znaš, kao loka, bebo, radiš moj kokain i svi ti neki fazoni. I onda ljudi odmah imaju neku averziju, znaš. To, kada sam ja spominjao, i kada spominjem svojim pesmama, ja obično spominjem kroz neku metaforu. Znači, ta žena mene radi kao što bi nekog radio kokain. Ti onda znaš kako radi kokain. Meni je to jadno da ja pričam kao mrljam liniju. Druže, mislim, ja kad sam bio klinac, mi rokljamo jednu, dve kad nećemo da rokamo. Razumeš ono, a kamoli, mislim, glupa priča. Ja se ne hvalim takvim stvarima, pogotovo porocima ili nekim ružnim stvarima. Ali umeš ti da se iznevjeraš, pa tako kažeš u afektu neke stvari? Kao, na primjer, evo malo da nisam pomenula... Da, zato što ako nešto ne volim, to je foliranje i to... Jasno, ali, na primjer, iznevjeraš se. Konkretno, ja mislim da te, da li novinarka, koleginica, ili ne znam ko ti iznevjerao kad te intervjuisao, ali vidjelo se da si iznevjeran, gde si ti rekao, bukvalno kad te pitalo kako ti je bilo u zatvoru, ti si rekao, grmeo sam u zatvoru, bilo mi je super. Pa zato što, mislim, jesam. Pa ne, mislim, kako nekome može da bude tamo. Drugo, pošto sam ja specifična osoba i od malena sam hteo tamo da idem i... Stvarno, u zatvor? Da. E kako je tamo? Pošto meni ste ga neko kazno, da li platim 25.000 ili idem 25 dana? Uzmem ti kaži. Prekršaj. Pa mislim, bolje. Mislim, ja moj drugar je tero i ne tako namerno iz principa nije to ne platio, onda im je bleo tamo tako metal. Bleo, jel? Ali, mislim, svakako... Da platim ipak. Svakako... Ti ako ne bi to platila, išla bi u Padinsku skelu. Padinjak je mnogo loše mesto. Ne ideš ti tamo gde su... Tako da ne. Nije tamo da je. Nemam pojma. Mislim da za jednu tako... Više Padinsku skela, da. Lepu devojku to nije mesto, tako da mislim da bi trebalo da pratiš. Ali ovaj... Da, okej. Nikad se nisam plašio toga i uvijek sam bio u gasu da odim tamo, jer meni muškarac nije muško dok nije otišao u vojsku ili u zatvor. E, za ovu mu ja pružam ruku, daj mi. Da li ste za vraćanje vojnog roka? Bravo. Pa jesam, zašto da ne? Jel biš u vojsku sada? Sada možda i ne bih. Kao primjer mladima? Sada i ne bih, zato što mislim da je moje vreme za to. Ja sam svoju obuku obavio. Mislim da je to bitno i da je to dobra stvar i da ako Švajcarci koji nikad nisu ratovali imaju obaveznu vojsku i spremaju se konstantno za neku invaziju
moguću, koja se verovatno nikad neće desiti. Mislim da bi mi koji smo malo u nekim ratovima trebali da budemo spremni uvek, da se odbranimo. Koliko ima ljudi na javnoj sceni za koje ti znaš da imaju apsolutno lažnu sliku u javnosti, a privatno su totalno... Većina, to su sve izmišljene ličnosti. Meni je zato jako teško da ostvarim neke odnose, da se bilo šta družim, povežem s njima, čak i da radim, jer ja ih znam u stvarnosti. Ja znam kad ih ja navatam sa pet mojih ljudi, kažem, sedi tu, kakva je priča. Brate, druga je priča, kapiraš, nije ko u spotovima u pesmama, tako da... Da, to je najgore, kad vidiš da se neko folira, a znam kakav si čoveče. Znam kakav si i nemoj da foliraš. A većina je taj gas. Mislim da negdje ljudi to vide, a negdje ih i boli uvo, ono, znaš. A ti si imao neki nadimak, ljudi imaju toliko svojih problema da ih briga, da li se neko folira, da li ne, pusti pesmu, voli mi. A, dobro, to ćemo u komentarima. Dobro. Koliko još stvari imaš, na primjer, da u svojim pesmama koje najavljuješ, a kažeš da nikad više radiš, koliko imaš nekih, koliko ćeš još, eto, balada da napišeš? Pa napisat ću ih još dosta, mislim... Jel imaš materijala, ono, jel si tužan? Da, pa mislim da moraš biti malo i tužan i da, onako, da bi mogao da pišeš, jer ono... Pa moraš biti, nešto mora da... Ne, ako neko nije bio povređen ili tužan ili nešto u životu, mislim da taj ne može da piše pesmu. Ne može da izbaci tu emociju zapravo na papiru. Ali ja pričam baš sve ono što sam proživao. Nekad ne je nužno što živim danas. Nešto što sam prošao ili nešto što mi se desilo. Bilo to da je neka rep ulica ili da je to neka ljubavna balada ili šta god. Ja sam uvek ja i nekih svojih iskustava. Da, uvek tako i mislim da je to ono što je suština svega. Znaš li sam više nekada napiš pesmu, na primjer, baš u ocu? Možda bi ta neke tvoje traume, možda i detinjstva, bi možda izlečio tako što bi ih prebacio na papir? Vrlo moguće, ali veruj mi da... Jeste razmišljao o tom? Ja mislim da je sa konkretno problem što on nema nekih emocija. Upravo to, ja nemam emocije, bukvalno. To je baš komplikovana situacija. Možda kad se ti osjetiš kao otac, pa onda osjetiš... Kad toliko budeš povređen, nekad izgubiš emocije. Utrno se, što bi rekla. E, bukvalno. Idemo na sljedeću rubriku i ako ga zadržimo u studiju posle ove rubrike, znači uspjele smo. YouTube kanaljenje. Prvi komentar. E, ovdje imamo neki mini dijalog. Drukara. A sljedeći kaže, a što ga zovu drukara? Stalno to vidim, ne kapiram foru. A ovaj jedan kaže, pa nema fore. Pitaj bilo koga iz Mirjeva, reći će ti. Koja je fora? Pa fora je to, ja sam svojim ponašanjem i svim ostalim pokazao ko sam. Ja znam ko sam i upravo zbog toga nikada nisam ni odgovarao na to, jer mojim čutanjem ja njima odgovaram na to. Kao što sam, kada sam trebao čutao, čutim i sad. A sad si odgovorio, da. Nekad je to neodgovaranje zapravo samo odgovora. Mislim da ljudi su bili pogođeni tada mojim uspehom. Kada sam napravio Grm i do tad nije bilo nikakvog hejta, jer sam bio, jel te, običan lik iz kraja, što je svima cool, dok neko ne izgrmi i dok ne krene ta ljubomrža. Znaš što sam ja bio svestan? Mislim, ja sedim sa svojim ljudima i bili smo svesni da će da krene taj hejt. I sada, pošto ljudi nemaju šta drugo da mi kažu, on je bio 2-3 mjeseca u zatvoru i izašao. A, previše si brzo izašao to, a? Pa da, znaš, mora da si drukao. E, i onda ljudi žele da predstave neku lažnu sliku i... Mislim, to je sve aktuelno. Jedan prokomentariše nešto kretenski, vidi da neko ima lajkova. Ljudi su toliko jadni da bukvalno napišu, na primjer, Indijancu i lajkuje sam sebi. Znači, to ljudi radi. Znači, onda zamisli koliko su mizerni ti ljudi koji se bave tim stvarima. I to je bio tad gas. Jednom je prošlo, drugi put. On sa sebi grmi, mora da se lajkuje. Da, tako da, mislim, sve je to normalno. Nisam ni prvi ni poslednji za koga su to rekli, samo... Samo je tad bio to trend da se verovatno ja hejtujem i to sve. A isto je razlog što su to sve civili. Mislim, ozbiljni momci i kriminalci ne pričaju tu i znaju ko sam ja. I ne komentarišu, brate, Milita. Ja nikad nisam osio komentara, kamo li neki još ozbiljni momak od mene. Tako da, to su sve civili kojima pre svega nije jasan i sam proces pravosudni, jel te? Jer sam ja bio u istrazi. Znači, ja nisam bio nikada u zatvoru. Zato sam ti malo prema rekao. Ja sam bio, drugo je, prvo, ne znam ko je išao u zatvor. Znači, ti kad dobiješ izdržavanje kazne, bez obzira kolika ona, godinu, dve, tri, pet, deset, ti si toliko u zatvoru. Ma možda kažeš, vidi šta hoćeš, ti si toliko u zatvoru, papir stoji, sud ga je poslao. Znači, možda da budeš
Znači, da otkriješ sve tajne sveta, razumeš? Kako su onda mogli da kažete? Ja sam bio u istrazi i iz CZ-a sam izašao iz istrage da se branim sa slobode. I branio sam se do prošle godine. Ja sam bio osuđen. Mene su hteli šalju u zatvor. Kada sam snimao Blindu, meni je stiglo da se javim u zatvor. 26. mi je rođen, 28. mi je stiglo javi se 5.5. u zatvor. Ja se nisam javio, ono zapalio sam ceo kraj, snimao Blindu, ide gas, ceo, i to je to. I poslao sam žalbe jer nemaju nikakav dokaz protiv mene. Oni su mene držali u pritvoru ta 2-3 mjeseca da bi našli svedoke. Nisu ih našli. Protiv mene nema svedoka. I oni, kad te uhapse, jedna osoba mora da dođe, bilo koja random osoba da je dovedu, čisto da bude tu kao svedok samo hapšenja. Oni jedva su mogli da... Oni su nekog momka zastrašili da bi ga tu stavili. Niko nije hteo. Ne, to je to. Mene znaju, svi znaju kakav sam i znaju da koliko pamtim dobro, pamtim i loše i sve to. I mislim... Zapravo ti si bio 2-3 mjeseca u pritvoru, dok tako je ta istraga trajala tako do istraga sada. Istraga je trajala, ne, istraga se tada završila kada sam ja pušten, a samo suđenje je trajalo skoro 5 godina. Pa to su zapravo ja sam, dok su mene najviše pljuvali, ja sam ćutao, gazio svoje, išao na suđenja, išao na nastupe, na snimanje, na sve. Posle svakog svega, što se sve završim, ja idem na suđenje. Ja ne idem kao drugi, ja ostajem u klubu. Ja posle kluba moram ujutro da idem na bilo što pre, jer imamo 10 suđenja. I onda odlazim na suđenje. Sad, ko zna ovo što se dešava, na primjer, Young Tagu, to se dešavalo meni. Bukvalno vade mi spotove, vade mi tekstove. Jel si ti ovo pisao, vidi ga ovdje, puši joint, u toj sekundi loka, spot, ovaj. Kao tužioc, sve što je mogo da nađe, to je, mislim, tužite kako god. Ona je ono sve što je mogla to kao narokala, kao i najgore od svega što sve tri moje ćerke njega slušaju, kao, znaš. E, pa to, to njih boli, to znaš. Je. Tako da ja sam mi samo rekao, pozdravite ćerke, ono, da. Ja znam da nemate ništa, ono, nekakav da. Dokaz protiv meni, da ću isterati svoje. I posle 5 godina sam isterao, a svako zna u gradu ko sam ja, kakav sam ja i šire. A koliko si ljudi, pošto si rekao da si čutao si i čutiš i danas, koliko si ljudi zaštitio svojim čutanjem? Mnogo. Neki nisu ni svjesni, ne treba da budu, mislim, to se podrazumeva. A koliko je ljudi tebe zaštitilo? Pa slabo. Slabo. Meni su sami inspektori rekli ti si budala. Što čutiš? Koliko te ljudi namestilo. Ajde, kaže, bar da nećeš nekog dušma, pa ja nemam dušmane. A ti koji su me namestili, njima na obraz. Moj obraz je čist, to ja znam. Posle mene niko nikad nije uhapšen. Tako da, to vam govori sve, uvijek se tu završavalo. To je to. E, pa da, to je najbitnije. Da, tako. Idemo na sljedeći komentar. Mili je jedan od onih likova koje smo šamarali na velikom odmoru. Vidiš, to je kada ljudi zapravo iz mržnje žele da naprave totalno pogrešnu sliku od tebi. Mislim, ja sam bio neko koga su... Mene je u osnovnoj školi moja učiteljica zvala moj harambaš. Tako da sve vam je jasno prilike kako sam se ja ponašao. Mene su moji roditelji vodili... Kao što roditelji vjerojatno danas ne rade, puste decu da rade šta hoće, da se kreću i da budu kreteni. Sve više kontrole u školi, a sve manje kontrole sa na deca. Upravo tako. Mene su roditelji uporno vodili kod psihijata, ono, psihologi, govorili vidite šta nije s njim u redu, ali nešto nije sigurno u redu. Šta nije bilo u redu? Ništa, samo sam bio hiperaktivan. Takav sam bio. Jednostavno, ja 45 minuta da sedim u mestu, nema sile. Kapiraš, ja završavam taj kontrolni što imam za 15 minuta i ja hoću da igram fudbal, istina. Jer mogu ja da izđem, ne može. Ja ga igram u učionici, penjem se, radim što ja, mislim, takav sam bio. Bio sam lik koji je branio svakog koji je bio ugnjetan, koji je bio slabiji. Zbog toga sam na kraju kraja, mislim, ljudi to ne znaju jer ja ne hvalim se takvim stvarima. Ali to postoji u novinama. Pa evo sad kod vas, eto imam želju da to kažem. U novinama postoji kada sam ja izbačen iz škole. Kada sam ja naneo teške telesne povrede jednom momku koji je bio duplo veći od mene. Zato što sam branio svog druga. Ja sam bio uvek taj koji je napao jer je branio druge, upadao u probleme jer je branio druge. I bio sam taj uvek koji je štitio slabije, štitio žene. Moje drugarice iz odeljenja, niko nije mogao da vaćari, da pogrešu pogled. Jednom kada se to desilo, ušao sam u celo to odeljenje i niko nije smeo ni da mi vrati. Svi su dobili batine. Svaki lik koji je bio u tome, takav sam ja bio. Kapiraš i da kažeš za nekog ko je ono bio u 8. razredu optužen da je vođa navijača, vođa bandi, nanosi teške telesne povrede i ne znam šta radi. Znači, klasičan hit. Da je ovo, šta bih rekao, ja sam uvijek bio lik iz zadnje klupe kojeg su terali da sedi u prvoj. Ti si Peter Pan.
Pa i to, da. Da, i imam i zvončicu tu, ono da mi čuva leđa, tako da... Realno? Ceo gas. Pa da. Znači, ti si stvarno ispričan iz škole zato što si p***o tog nekog? Da, da, meni su sa 14 godina sudili za pokušaj. To ljudi ne znaju i evo sad prvi put čuju i to su neke stvari... A šta je uradio taj malo? Strašno je da jedan klinac proživljava... Pa dirao je mog druga. I to je to. Ja sam svog druga odbranio. I... Tada sam reagovao kako sam reagovao. Doveo sam sebe u situaciju gdje mi je taj drug prodao. Te je rekao, ja ne znam, da li, kada su ga pitali da li sam imao nešto u ruci, neki bokser ili nešto, rekao, ne znam, nisam video. Tako da meni je sam ta inspektor rekao, kaže, pa ja bih rekao za ono, da ga ne poznajem, da nije imao ništa da mi je pomogao. Kaže, vidi, pošto ja vidim da ti udaraš, kaže, ko Tyson, sve je okej. Okay. Pusti samo sljedeći put da te napadnu i onda ti kaže roka da ja pišem ovdje samo odbrana i to je to. Pošto su i oni ljudi vidjeli ko je ispravan, ko nije u toj situaciji. Ali da, bio sam optužen za pokušaj ubistva sa 14 godina. Uspeo sam da dokažem da nikoga nisam pokušao. Čak i neki momci krenuli na to, pošto za mene uvek dosta ljudi, mene mnogo ljudi voli, za mene samo je bilo 20 ljudi bukvalno. Ja sam svima zabranio koga pipne do kuće, taj ima problem sa mnom. Niko nije smio da mu priđe. Baš zato što ja znam da bih i ja imao problem i zbog toga. Da, da. Tako da zapravo sam isprečio da to ne bude kako treba, što su ljudi shvatili. I ti onda si ga p***a pa zaštitio? Upravo tako. Ja sam uvijek ispravan. Ja sam rekao, ako kad neko dira moje ljude, ovako prolazi, ako hoće neke obračune, uvijek može da se javi kako god. Dobro. I to je to. Ali Koliko je njih je skočilo tebe da odbrane? Ja možda ih nabrojiš na... Pa nije, nisu ni morali da me brane, to je bilo sve brzo potezno. Ne, mislim, generalno životu. Ja sam uvijek i ko mali sam volio borilačke veštine, trenirao sam svašte i sve to i onda... Možeš ti da teže budeš najjači, ali koliko njih je skočilo kada je trebalo? Pa pazi, samo sam ja skočio i kada sam ja završio šta je trebalo, skočili su svi. A, pa tako naoči. E, onda sam ja tad rekao, je, pa važi mangupi, toga nema, svi paljba gajbi i to je to. Zbog svega toga sam i uspio da dokažem da nikoga nisam pokušao da ubijem, jer da sam pokušao, taj bi bio sigurno mrtav. Samo sam branio nekog koji je meni tad bio drag. Tako da ja u principu nikada nisam bio potpuno slobodan. Odmalena sam na tim uslovnim i tako to. I sada kada živim svoj san, potpuno sam se posvetio tome i nekom normalnom načinu života. I nikad nije lepše, bukvalno. Pa jesam, ali opet uslovno. Eto, do kraja ove godine. Mislim, ja ne pričam i dalje puno o tome zato što čekam da sve to prođe. Naravno, i ne želim sebe da dovedem u neku situaciju lošu. Niti mi želimo u emisiji da pričaš o tome, ako će tebi to biti problem. Naravno, tako da to je to, ali krajem godine, Bože zdravlja, zvanično je sve to gotovo. Idemo na sljedeći komentar. Mili, idi da i dalje kradeš paštete po Maksiju. Poji. Pazi što je najgore, to vidiš. Nikada nisam krao takve stvari, mislim, pa štete, žvake ili... Ovo je stvarno, ovo je baš poniženisko, da. Baš je neko htjela da te ponezi. Vidi se da su to ljudi iskompleksirani koji samo žele nekog da spuste, koji je evidentno ostvaren. Mislim, kugo poveru takve neke stvari, taj je malo uman. Ali, mislim, šta je loši ako neko nema da jede pa ukrade pa štetu? Ali stani, a ja pitam tebe. Meni su veći smradovi oni koji kradu, a ne trebaju. Bravo. Ali opet na kraju krajeva ja stvarno nikad nisam krao, osim kad sam bio stvarno klinac, pa sam, mislim, imao sam taj period sa 6-7 godina, sam krao sve svima. To je bilo, brate, ono, u gajbi niko nije bio siguran. Bukvalno. Svi seća se, svi su imali neki dolar, kao dolar za sreću, ono, cijela, svima sam sve pokrao. Znači, ja mu ti objasnim, svake pare, sve što sam našao, ono, ne ide, ludilo, ali, mislim, to je kad sam bio dijete, ono. Ne treba da krademo, nećemo da krademo. Nikako. Ali ajde ti da mi prokomentarišiš sada konkretno ovu osobu što je ovo napisala. Da li misliš da mu je bolje sad kad je napisala? Da se osjeća bolje sad kad si to pročitao i to video. Šta misliš? Glupo ja da komentarišem tu osobu, ali... Pa evo, ja te pitam. Mislim da... Manje se poštete, radi nešto. Da, to njegovo ništa neće promeniti njegovu stvarnost. On bi trebao da se vjerojatno pozabavio i sobom. Da ne bi morao da krade paštete, da bi da radi nešto. Bravo. Čovjek upolađa sebe. I ovdje tako kažem, pošto nas isto imamo dosta tako komentarisane smo, uglavnom negativno, uglavnom od žena. Ja ovdje kažem... I ja uglavnom od muškaraca negativno. Pa to vidiš. Pa to je to, to ti dovoljno govori. Ja ovdje kažem, ako je njima, možda je njima to prepisao psihijatar, da oni to rade, ne bi tako... Onda okej, da. U tom slučaju okej, ja se nadam da će biti bolje i brzo ozdravljenje. Ne vrlo, mislim da bi im on rekao čak da...
da prepisava možda neke lekove za to. Mislim, ne verujem do koje su mere ljudi deluzionalni, do koje mere lažu da bi prikazali lažnu sliku nekom. Nerealno mi dokle idu, da. Nerealno. Ja, zato je bitno da ti znaš ko si, šta si. Upravo to, zato ja uvijek se branim ćutanje, mislim. Osnovno pravilo, to ti je moto u životu. Ja samo moram da ga pohvalim, malo pre rekao da nije mogao 45 minuta da izdrži na jednom mjestu. Mi smo već prešli sat vremena, tako da... Dobro, nema veze, ovo je ekstremno. Ovo je ekstremna situacija. Idemo na posljednju rubriku, show flits. Nisam dugo bio u emisijama, prijemi. E, super. Mili, da li si spreman? Rođen spreman. Rođen spreman. Prvo pitanje, da li postoji nešto zbog čega se žestoko kaješ? Da, što sam povredio osobu koju volim, da. Dobro, da kažeš. Drugo pitanje, da li bi prihvatio izvinjenje od Devita? Da, prihvatio sam već. Treće pitanje, da li je istina da si kada te ostavila devojka, otišao ispred njene zgrade i plakao na sav glas? Ne. Da li je istina da si izjavio da ti je u zatvoru bilo top sprdnica i da si grmeo? Da, baš. Ja sam, mislim... Kao što sam rekao, rođen za to i znao sam svoj pravac ceo život, tako da mi uopšte nije bio problem. Zapravo tamo sam sreo baš dosta drugara koje nisam vidio. Znači samo to bi šala. Znači da. Zableo si. Da, bukvalno. I posljednje pitanje, da li bi ikada prihvatio ulogu gej osobe? Okej. Ja ću malo jače. Dobro. Znači da ne bijem, da ne bude rasnje. Da, znači u ime svih devojaka. Nemoj mili. Dobro, hoćeš da objasniš ovo ili ne? Pa nisu mi ponudili takvu ponudu, ne znam. Ne bi prihvatio? Pa ne znam, nije mi se nikad desila ta ponuda, tako da... Dobro, ali bi znao da odglumiš? Smatram da dobar glumac može sve da odglumi, ali sada da li bih ja to prihvatio, pitanje je, verovatno. Da li na sajtu snimaš klipove sa muškarcima? Ne. E pa dobro, onda ne bi... Ja mislim, da, ne pali me to. Ne. Gotim to, da. Mislim, ja sam mišljen da sve su dozvoljeni šta god je nekome lepo treba da radi, ali ja sam u svom gasu i nije mi to gas i šta znam. Da li želiš nešto da poručiš našoj publici, najaviš? Na čemu radiš sada? Radim na novim pesmama, uskoro i nova serija. Moj prvi film su videli 3-2-1-1, sada ko rasta i ja i to sve. Mogu da očekuju nove pesme, da prate moj kanal, moju muzičku kuću, Mili TV, Millionaire Entertainment. Svoj sam na svome, radim svoju produkciju, autor sam svoje muzike. Više nema zaustavljanja, nema čekanja Milija godinu dana na pesmu, jer zato su mi čekali, jer sam imao mnogo problema i nisam mogao da se posvetim muzici. Sad ide pun gas, tako da grmimo ga jako. Grmiš do kraja, ali tako? Nema više pauze. Dosta si odmarao. Nema. Dosta je bilo sad. Samo gazim i grmim. Hvala ti puno što si bio naš gost, što si izdvojio vrijeme da budeš baš naš gost. U ime Hype televizije također. Hvala. Nadam se da si uživao, da ti je bilo prijatno. Ja sam bio mi divno. Što misliš, smo grmeli? Pa gdje nismo. Hvala ti puno. Nema na čemu, hvala vam. A naše gledalce bismo podsjetile da nas gledaju u repriznim terminima ukoliko ste propustili večerašnju emisiju i obavezno čitajte portal Hype TV RS, a mi se vidimo sljedeće subote u 18 časova. Ostanite uz nas. Osta moja! Nije mi to nešto gas toliko. To je cena slave. Ja ću da vas fotnem kao danas između dve vatre. Ali s**k si popadio. Nemam da ga mučite, kažem. O, ja, može ja. Stigla mi poruka od simpatije. Samo minut sa njom u WC, molim te. Pa da počnemo. Ajde, to ti treba da kažeš. Ako odbijaš, opet je sve to neprijatno za devojku koja te voli i to. Kako da odbiješ? Stvarno da odbiješ. Da li je istina si kada te ostavila devojka otišao ispred njene zgrade i plakao na sav glas? Da! Šta? Da li je istina da si kada te ostavila devojka otišao ispred njene zgrade i plakao na sav glas? What the fuck?